Dragi gosti, dobrodošli u naš muzej znanja. Ovde ima mnogo slika, pesme i igranja. Uđite u sobu, prvu sobu slika i portreta. Ovde žive umetnici sa svih strana sveta. Uđite u sobu, drugu sobu zvezda i planeta. Sunce oko njih se vrti, puno je kometa. Mlečni put je nama dom, planeta Zemlja živi tu, al mnogo je sazvežđa što vidimo na tlu. Uđite u sobu treću, naučnici svi su tu, da bi život bio lakši, zakone istražuju. Newton sedi s jabukama, Kopernikus sunce gleda, Tesla igra se sa strujom, Einstein formuli se preda. Na polju matematike brojčane su taktike, sabiramo, delimo, to baš silno želimo. Nikad dosta putovanja, krenut ćemo putem znanja, učit ćemo nove stvari, naučnici bit će nam drugari. Hemijski su elementi naši glavni eksperimenti, epruvete mućkamo, sve sastojke krčkamo. Nikad dosta putovanja, krenut ćemo putem znanja, učit ćemo nove stvari, naučnici bit će nam drugari. Gravitacija je pravi spas, kao magnet vuče nas. To je oblast fizike, te čarobne nauke. Nikad dosta putovanja, krenut ćemo putem znanja, učit ćemo nove stvari, naučnici bit će nam drugari.